Polaganjem kombinovanog testa iz prirodnih i društvenih nauka za đake 8. razreda okončan je trodnevni završni ispit pred upis u srednje škole. Dok je i većini maturanata osnovne škole Janku Čmedik u Staroj Pazovi najteži bio test iz matematike, neki su se ipak više pomučili sa kombinovanim. Meni je bio najteži ovaj kombinovani. Matematika mi je bila lakša nego što sam očekivala, mada ni to nije bilo baš nešto lako, a slovački je bio okej. Kažu uglavnom svi da je matematika zaista bila teška i da je za te zadatke koji su bili malo vremena bilo, 2 sata. Kako kome? Mislim, meni je bilo dovoljno da izračunam sve i meni je bilo dovoljno vremena, ali ima nekih đaka koji su rekli da nisu imali dovoljno vremena da izračunaju sve zadatke. Iz kojih razreda je najviše bilo zastupljeno gradivo u testovima? Možda 7. tu, najviše 7. i 8. Koliko očekuješ da ćeš imati bodova? Možda nekih 16, 17, 18. Po testu? Da, po testu. Po meni je bio najteži iz matematike, ali naravno šta sam znao, uradio sam. Mislio sam da će biti teži, mislim sva tri, ali bile su, kako da kažem, jako lakša od mojih očekivanja. Je li bilo možda nekih pitanja koja su te onako iznenadila, nešto što si sasvim zaboravio iz gradiva? Pa mislim da ne. Sva tri dana sam ponavljao iz zbirke, pa mislim da mi je ništa nije iznenadilo. Koji broj bodova očekuješ? Pa jedno 13 po testu. Hoće li to biti dovoljno da upišeš školu koju želiš? Valjda hoće. Po meni je bilo najteže test iz matematike, ali mislim malo i kombinovan i on nije baš bio lak, ali sve u svemu pripremala sam se i očekujem dosta dobro. Jel su stigao već malo i umor ovaj treći dan? Pa da, jeste. I za nas i za profesore dežurne, verujem. Koliko ti očekuješ da ćeš imati bodova i da li će to biti dovoljno da upišeš školu koju želiš? Ja mislim da će mi biti dovoljno i očekujem negde oko 15 po testu. Sva tri dana polaganja male mature u školi Čmelik protekla su bez problema. Meni kao direktoru je najbitnije da sve protekne regularno, u sva tri dana je sve bilo u najboljem redu. Činjenica je da učenicima i naše škole, ali mislim i druge škole, da je drugi test bio teži, to je matematika. A što se tiče prvog i trećeg, tu verovatno je, zavisi individualno ko je za šta spremniji, da li za jezik ili za ove ostale predmete. Na tri testa đaci ukupno mogu osvojiti najviše 30 poena, uspeh u školovanju boduje se sa maksimalnih 70 bodova, a konačni rezultati završnog ispita biće objavljeni 24. juna.